Neko gradi karijeru na spoljašnjem izgledu i na stajlinzima. Pevačica Jelena Tomašević nedavno je proslavila 32. rođendan, a svi znamo da sa godinama dolazi iskustvo i samopouzdanje koje se u njenom slučaju najbolje ogleda u stajlingu. Uvek smerno odevena, Jelena od skoro nosi veoma izazovne odevne kombinacije, za što je najviše kriva njena stilistkinja. Jer sam zaista imala dugo problem da se opustim pred kamerama i da uvek sam bila stegnuta nekako. Ali eto, Pinkove zvezdice su i sa te strane dobre, jer su mi to omogućile, da se malo opustim, da više uživam pred kamerama i da se osmelim i da obučem nešto što ranije nikada ne bih. Ne vidim ništa ružno u tome, sve što je sa ukusom, sve što je sa dozom neke umerenosti, ja podržavam. A podržava suprug? Da. Jelena je nedavno izdala novi album, ali za razliku od svojih koleginica nije angažovala armiju Photoshop stručnjaka kako bi ulepšala omot. Neko gradi karijeru na spoljašnjem izgledu i na stajlinzima, ali kako da kažem, i to je regularno sredstvo građenja karijere kad vidite recimo Rijanu, Beyoncé, Lady Gagu. Ja se trudim da imam kvalitetne pesme. Lepo je kada je to sve zajedno, kada je i neko ko može da vam ponudi još nešto osim dobrih pesama i glasa. I kako da kažem, trudim se da se menjam, da se negujem, da se poboljšam u svakom smislu. Kao deo žirija Pinkovih zvezdica, Jelena se proslavila titulom najplačljivije, ali joj to uopšte ne smeta. Ne, to je zaista bilo emotivno otključavanje moje na TV-u. To je takođe još jedan korak otvorenosti koji sam postigla. To je u meni ona izazvala, ja sam se sve vreme stezala, neću i na kraju kad je puklo, onda nisam mogla da se zaustavim. Ali kako da kažem, to je jedan od najemotivnijih trenutaka u mojoj karijeri bio. Jelenina i Ivanova ćerka Nina, koja ima 3 godine, takođe je talenat za pevanje, ali mama nam otkriva da ne može da je zamisli u show programu Pinkove zvezdice. Ne mogu ni da zamislim. Pa ne mogu ni da zamislim kako je onim roditeljima i kako roditelji preživljavaju to stresno. Za sada ne razmišljam o tome, vidjet ćemo kad poraste. Nakon uspešne godine koja je za njom, Jelena je za rođendan sebi poželjela još samo proširenje porodice. Za Mondo TV, Marija Atanasković.